ali šta očekuješ večeras na ovoj premijeri? Pa očekujem jedan jak film, kao što je u ostalom i život glavnog protagoniste. Neke trenutke koje sam, segmente filma koje sam uspio da vidim, fotografija je genijalna, zvuk isto, gluma, to ćemo da vidimo večeras, mada video sam šta radi Bata Sovilj, Trojpec i cela ekipa koji su glavni u filmu. To izgleda jako dobro, izgleda jako prirodno, jako normalno i jako svakodnevno, tako da mislim da će neka publika koja i ne ide u bioskope krenuti u bioskop da pogleda ovaj film. Da li si prvi put na koncertu Ace Lukasa? Jesam, imao sam neki plan prošle godine, na primjer u Budvi negde kad je bio da odem, ali nisam uspeo zašto je bila velika gužva od Kotora ka Budvi, i tako da ću večeras biti prvi put kod Ace na koncertu i jako se radujem tome. Je li ima neka njegova pesma da je tvoja autobiografska? Nedelja 28. august, vreme u gradu, sunčano i toplo. Ekipa Radio Ljubav, želim vam prijatno da. Ti si glumio u filmu Tom i sad imamo evo film Ace Lukasa. Da li postoji neka sličnost ili su potpuno različiti što se tiče samog snimanja? Pa, znaš kako, u principu manje više sva ta snimanja liče jedna na druga, ali ima razlike, naravno, u Tom je bila neka epoha, bio je neki drugi kostim, bile su neke druge frizure, neke druge maske. Ovde je sve savremeno, tako da, drugačije snimanje bilo što se tiče toga, a mislim tih tehničkih nekih stvari, a ovako generalno kad su neka ekipa koja me zadesila i na Tomi, možda čak i više ovde na Aci, neki moji prijatelji iz privatnog života, tako da kad njih vidim na setu, možemo da radimo bukvalno bilo što. Šta ti je bilo najizazovnije? U ovom filmu? Da. Pa najizazovnije mi je bilo da vratimo te neke, to je, mislim, kad kažem savremeno, hoću da kažem, film, ja sam negde 94. ili 5. na primer, taj lik moj, jedan od ljudi koji drži Splav Lukas, pa bilo mi je interesantno da te neke stvari koje sam gledao kao klinac, da sada ih oživimo i da te neke ljude, tu neku modu i to, taj neki polu-dizel fazon vratimo na ekran. Koji ti više epoha prija, Tomina ili ova? Uvek mi najviše prija ova naša epoha. Koliko ti takve uloge, da kažemo od tih nekih, što si sam rekla, dizel momaka, prijaju i odgovaraju? Pa prijaju, mislim, mi smo svi negde nosili Nike dvojku, četvorku, šesticu, osmicu i ostale brojeve, tako da šalvare i oni smo na Buvljaka kupimo šalvare i u Piramidu, tako da, ja sam dete Novog Beograda, tako da, da nije mi to toliko strano i ta neka muzika koja je nekome na sreću, nekome na žalost nestala, ali mislim da je taj neki fazon ostao i dalje i da ljudi kombinuju taj neki dizel i dalje sa ovim nekim modernim trendovima. Da li si imao predrasude prema pevačima pa si ih razbio sada? Nisam imao nikad predrasude, nemam predrasude dok ne popijem s nekim par pića, ja ne mogu da imam predrasude, mislim, kapiram da ne mogu nikada da pričam o nekome ako ga nisam zaista upoznao. Ljudi su skloni danas da pričaju o ljudima koje nikad nisu videli i neće ih videti, ali ne, nisam imao predrasude, imam mnogo pevača, prijatelja, dobrih prijatelja, negde nam je posao sličan, tako da... Hoće li biti večeras možda malo piće neko na tom uspešnom projektu? Hoće biti? Piće neko. Pa znaš šta, iskreno ti kažem, planirao sam večeras da ne pijem, ali kad me pitaš, znači nešto mi slutiš, tako da... Hvala ti. Hvala vam.